mu beko govedo. To je, za to služi fakultet. Fakultet je, to ti je isto kao ova moderna vojska. Znaš kako funkcioniše moderna vojska ili legija stranaca? To funkcioniše tako što on ubija tvoju ličnost, on ubija tebe kao čoveka, on te maltretira. To su moderne vojske. Kako ubija ličnost? Ubija li, on te maltretira, kida te, da ti jednostavno izgubiš emocije. Izgubiš emocije i onda ti si ko robot, ti ideš, ideš gde ti on kaže, da uopšte ne razmišljaš, ti samo ideš i kidaš gde te on pošalje. Još ti da 2 grama kokaina da ušmrkaš, razumeš, i onda ko američke foke, razumeš, i kidaš. To tako funkcioniš. Znači, on te ubije u pojam. E, to ti isto i fakultet. Da te ubije u pojam. Razumeš? Pravi od tebe debila, koji sutra je nesposoban za bilo kako razmišljanje, samo zna da radi u sistemu i da bude lojalan, razumeš, pijun u satanističkoj mašineriji.